Ćao dragi moji i dobrodošli u moj nov video. Jako sam srećna što snijem ovaj video danas za vas, zato što ću pričati o jednoj kozmetici koja mi je fenomenalna, a u nastavku videa vidjet ćete i zbog čega. Ali prije toga, u uvodu želim da vam pokažem moju novu jaknu. Ja sam oduševljena sa ovim kičenkicama koje ona ima. I tu su i leptirići. I to dva. Jel vam se dopada? Inače, dole ću vam staviti link ove jakne. A pored ove jakne imam još dva noviteta. Još jedna jakna koja izgleda ovako. Ja lično mnogo volim da nosim ovu maslenastu zelenom boju. I super su mi ovi detalji. Ne znam koliko možete da vidite. Ovo. Ne znam da li ste primijetili, ja nisam stigla da namažem jednu ruku, nemojte mi zameriti. Čekala sam da se ovo osuši, nisam mogla čekam i desnu ruku, namazat ću posle videa, ali znam da se vi nećete ljutiti na mene zbog toga. E sad, pored ove jakne, za koje ću vam isto staviti link dole, poručila sam sa ovog sajta i ovu bluzu na pertlanje, zato što do sada sam uzimala i nosila ovakve košulje, ali pošto su sad ove bluze aktualne, evo je pertla koju nisam stigla da stavim. Posle ću probati i snimiti se za vas da vidite kako to stoji. Veoma sam zadovoljna robe sajtom i veoma sam zadovoljna kvalitetom i izgledom njihove garderobe. I u skladu sa temom današnjeg videa žela sam baš da nosim ovo i ova Texas jakna, ne znam zašto svako digla ruke, idemo, wuuu! Ova jakna mi je definitivno favorit, zato i nosim danas. Može da se nosi kao košulja zimi, to mi je baš cool, ispod nekog kaputa ili jakne, tako da ona je malo kraća. Vidite, nije potpuno duga, ali zato mi je i super, zato što mogu baš da nosim i zimi i na proleći. Kada bude došlo, jedva čekamo svi. A sada da konačno krenem da, da pričam o Etude House proizvodima i temi ovog videa. Etude House je zapravo brand koga, nažalost, nema kod nas, nema ga uopšte u Evropi, verovali ili ne. Samo da proverim. Dobro, radi mikro. Dakle, ovog brenda nema u Evropi, ja se nadam da će doći. Ulazak u njihovu radnju je toliko divno iskustvo. Ja ću probati da vam ubacim ovdje video. Ako ne budem uspjela, stavit ću vam link do mog vloga iz Singapura gdje imate detaljno vlog iz ove radnje, koja je ubedljivo najlepša radnja ikada. To nije raj samo za devojčice, već i devojke i žene, i za sve devojke i devojčice i žene poput mene koje vole roze boju, koje vole Disney temu, koje vole priču o princezama, zato što je bukvalno radnja napravljena da svaka ženska osoba i ona koja se tako osjeća kada uđe u radnju, jednostavno svaka se osjeća kao princeza i takve su i motivacijone poruke ispisane po radnji, tu i ogledalce gdje piše you are beautiful i tako dalje i tako dalje, ali naravno ono što je mene najviše oduševilo bila je pepeljugina koča u koju sam ušla, dali su mi da se slikam, to mi je bio potpuni oduševljen. Dakle, stvarno sam se osjećala kao da ponovo imam 6 godina i da sam dobila novu barbiku, kuću od barbika, ne znam kako bih vam opisala taj osjećaj, zaista preslatko. A onda sam krenula konačno, posle sigurnog tog uzbuđenja, da gledam i proizvode. I bukvalno nisam znala šta pre da kupim. Kod nas u Sephori su nedavno došli koreanski proizvodi i tada sam se prvi put i susrela s njima. Tačnije, prvi put sam se susrela s njima kada sam bila na Tajlandu i jako su mi bile zanimljive te kreme za beljenje lica i bila sam pozvala šta? Krema za beljenje lica, dajte mi kremu za samopotrebnjivanje. Ali naravno svi oni, odnosno žene koje žive u Aziji, sve azijetkinje jednostavno vole takve kreme jer vole svetlu, belu, put, porcelansku kožu itd.
i 2016. čak i šminkir od Beyoncé pohvalio koreansku kozmetiku kao najbolju i definitivno se fokus okreće kazi kada je kozmetika u pitanju. Donedavno je to bila Francuska, gde su bili it, da kažem, popularni ti skupi luksuzni proizvodi, iako su uvek dominirali japanski proizvodi poput Kaneba i Shiseida, nadam se pravilno izgovaram, ja ta dva brenda volim, ali definitivno Etude House je moj najmiljeni koreanski brend. I da ne dužim ja više sa uvodom, nego da vam kažem šta sam ja tamo shopovala. S obzirom da sam se oduševljavala jedno 30 minuta i da nisam imala toliko vremena da ispitam svaki proizvod, ovo, iako je bilo malo skuplje, mislim da je bilo 30, 40 ili 50 dolara, možda i 60, možda i 70, više se ne sjećam. Zaista sam bila toliko fascinirana kako ovaj proizvod deluje i zaista sam imala jako ljubaznog prodavca koji mi se mnogo posvetio. Steva ga je čak imitirao, naravno, jer je prodavac imao šminku na sebi i ostalo, onda ste je bio posebno zanimljiva, ali dobro. Dakle, ovo je kao onaj Miracle Cushion, međutim, evo kako on izgleda. Ovo ima mat završnicu i pored toga što ostavlja tu baršanostu završnicu na vašoj koži, ovo omogućava vašoj koži da diše. Ja sam izabrala savršenu nijansu. Problem kod koreanske kozmetike je što nekad nijanse mogu da budu previše svetle. Ova nijansa je Honey Beige i napravljeno Korej. Dakle, ovo je moj definitivno favorit kada su ovakvi proizvodi u pitanju i favorit kada su Miracle Cushions u pitanju. Da napomenem da je u Singapuru izuzetno visoka vlaga, kao i na Baliju. Na Baliju se nisam šminkala, ali dok sam bila u Singapuru jesam. I svakog dana sam nosila ovo, apsolutno mi se nije skinulo sa lica. Ten mi je bio besprekoran. Dakle, pogotovo za takve uslove, i za nekog, na primjer, ko se znoje i ostalo, ovo je čudo, zato što je baš namenjeno za njihovo podneblje. Zatim, ova olovkica, uvek sam luda za ovom bojom i mislim da je ova boja uvek neophodna. Evo kako izgleda olovkica, onako je malo jača. Neće lepo sada zoomira, ali nema veze, znači bukvalno ista boja kao i zatvarač. I veoma intenzivna, veoma zanimljiva. Soft Touch Auto Lip Liner se zove, Etude House. Kada smo kod usana, uzela sam i ovo. Ne, to nije ništa za pravljenje velikih usana, ovo je zapravo samo maska za usne, pored koje će vam vaše usne biti mekše. Oduševila sam se kada sam videla da je ukus, odnosno miris, pardon, miris trešnje. Ovo nećemo da jedemo. Ćao, ćao! Dakle, ovo se stavi i drži se nekih par minuta. Cherry Lip Gel Patch. Imala sam neko labelo sa ukusom višnje, tako da ja mnogo sam ga voljela, tako da ja dočekam da isprobam ovo. Ovo nisam stigla još da probam, ali sam zato probala ove maske za lice. U Singapuru sam koristila dve, na Baliju dve. Ova je jedina koja mi je preostala gde sam sačuvala pakovanje. Ovo je sa mirisom ruže i zaista je fantastična. Ali, kada sam kod maskica, našla sam jednu idealnu zamenu za vas koju možete kupiti ovde. Maskice koštaju samo 500 dinara, a ove koje sam ja pronašla su zapravo iz tri dela, tako da su multifunkcionalne. Moj drug koji je doktor je krenuo da uvozi ove maskice i jako mi je bio smiješan kada je rekao: ali ljudi kada vide ova kineska slova, oni odmah neće to da kupuju, misle to su Kinezi i to je to. Kada sam probala ove maske, slobodno mogu da kažem da ti ljudi pogrešno misle. Prvo, ovo su koreanske maske i su kineske. Drugo, ovo su maske prvenstveno za sveži izgled lica. Ne možete da verujete kada ste onako umorni, kada vam lice padne, promeni boju, prosto oživi vam lice od ovih maski, zaista se vidi efekt, toliko vam je meko lice, prosto onako kao bebina guza.
morala sam da potrebim taj izraz. Ove maske se sastoje iz tri dela. Prvi deo je u obliku blagog peelinga i pene i njime čistite lice da bi maska što bolje upila. Masku držite nekih 15 minuta i drug mi je otkrio da, pošto je toliko natopljena maska, možete slobodno da vratite masku nakon korišćenja i da je koristite još jednom, ali je bitno da zatvorite ovo štipetkom ili čim već. Ja to nisam radila, jer uglavnom sam navikla da iz higijenskih razloga maske koristim samo jednom, ali mislim da za 500 dinara stvarno dobijete odličan proizvod i na kraju imate noćnu kremu koju stavljate uveče pred spavanje. I ove dve koje vam ja pokazujem su Tea Tree Relax i Aqua Ringer Intensive Care Mask. I ono što je jako bitno da ove maske u sebi nemaju parabena, veštačkih boja, silikona, tako da super stvar za vaše lice. Inače, moj drug doktor se bavi mezoterapijom i već sam išla kod njega na tretmane, a ovo mi odlično dobro dođe pored mezoterapije, jer mi zaista lice izgleda fantastično zahvaljujući ovim maskama. Tako da, ko ne može da skokne do Koreje ili Singapura, slobodno može da poruči ove maske za 500 dinara, ja ću da vam ostavim dole link. A sada da se vratim na fantastične Etude House proizvode. Pored fantastične radnje, meni su fantastične njihova pakovanja. Naravno, nije stala ovako četkica, ja sam već koristila, morala sam da vratim zbog vas. Pogledajte vi samo to pakovanje, koliko je divno. Ova četkica može da se koristi i za konturisanje lica, za konturisanje nosa ili onog dela ispod usana, ali meni je fenomenalno za blendanje senki. Sad ću vam pokazati kako ona izgleda. Zaista se postiže prirodan izgled i dopada mi se boja, ova roza naravno. I ovo mi je jedna od najomiljenih četkica za šminku koju posjedujem. A i pakovanje, prosto ne sam nikada ga bacim, koliko divno. Ne želim, hoću reći ne želim. I za šminkanje mislim da je ovo neophodna stvar, na primjer kada se stavlja liner, tako da sam uzela ovaj sunđerčić. I onda je lakše, znate, kada uzmete liner i jednostavno ne skinete šminku, već je utapkate. Tako da, jako mi je sladak, jako od finog materijala, jako je mekan i softis. A morala sam da isprobam i njihove trepuške i javit ću vam utiske. Evo kako izgledaju. I za kraj, ako nam je jesen već počelo, mom srcu je uvek leto. I ovo sam nabavila također u Etude House-u, a nećete verovati šta je unutra, nije šminka. I kada jednog dana budem napravila police koje su mi sad u glavi, koje će biti moja pozadina za video, a do tada ćete mi staviti u komentarima kako vam se čini ova pozadina, koju sam izabrala specijalno za ovu temu videa. Ovo je šolje za kafu, sa palmicama i sva je tako letnja. Ima i slamčicu, koja je pink naravno, ali to uopšte nije poenta priče. Poenta priče je u ovom gumenom flamingosu, koga ću ja vama sad da nabijem. Jel želite da nabijem flamingos? Da ćemo zajedno vidimo kako izgleda ovaj divan flamingo. Lepo sam se omazala, neka sam, za viši cilj. I verovali ne, ovo je postolje za čašu koju ću ja da čuvam za neki bazen, a do tada će mi stajati na jednoj od polica i nadam se u jednom od sledećih videa će biti i ova moja pozadina, moj lepi rozi flamingos. To bi bilo to što se tiče Etude House-a, ali ovo nije kraj videa zato što koreansku kozmetiku možete naći u Sephori. Sprljala sam ovog pandicu, sad sa karminom. U Sephori možete naći Tony Moly brand, to je koreanski brand koji ima fantastičnu i presladku kozmetiku. Moje dva favorita su pandice. Pandica se brine za predo ispod očiju i ja njega stavljam na čistu kožu ispod očiju, pogotovo kada mi se iziritiraju od alergije, kada sam umorna. Dakle, to ohladi i hidrira moje podočnjake. Lepo sam umazala oba pakovanja. A ovo je verovala ili ne krema za ruke, koja ima fantastičnu teksturu, onako je gušća i
veoma brzo supija i veoma brzo hidrira vaše ruke. Ja nosim u torbi i obožam pandice, tako da ljub od mojih pandica za vas. Jedan proizvod koji još uvijek nisam upotrijebila, nisam skupila hrabrosti. Ana Tuket se pričala o njemu i rekla da je opala koža stopala. Međutim, Visera Bibi je veoma zadovoljna ovim. I obe su rekla da je stopalo, naravno, kao bebino da se preporodi nakon korišćenja ovog. Tako da to ću uskoro da isprobam, pa ću vam u nekom od sljedećih videa pisati moje iskustvo. Ovo se nalazi u svakoj mojoj torbi, to je jedna mala jabučica. I nije nikakav otrov u pitanju ako vas asocira na to. U pitanju je Tony Moly, balzam za usne. Sa mirisom jabuke naravno i apsolutno ga božem. I ovo je fantastičan proizvod za skidanje mitisera, Blackhead Steam Balm. Dakle, to je nešto kao vrsta peelinga. Izgleda ovako. Ga zapravo prodire duboko u kožu, skida deo sebuma, odnosno skida te izumrele ćelije i čisti vaš nos. Odličan je za taj predio tu. I kada smo kod neke vrste peelinga, ovaj peeling od žutog šećera je odličan, pogotovo, na primjer, ukoliko kod kuće koristite pilator, dobro je da sa ovim vaše nogice ispilingujete i zatim se izdepilirate, pa i pre obične depilacije možete to uraditi. Super je stvar. U krajnjem slučaju, ako ne volite peeling, možete koristiti samo za stopalo. Ono što mi se sviđa je što je ovo veoma nežno, nije grubo. Ne znam šta mi se grlo. Ubalalo se mi skroz. Dakle, ovo neće grebati vašu kožu. I mislim da sam završila. Da, sve sam pokazala. Dakle, to je to. Obavezno isprobajte barem nešto od koreanske kozmetike i vidjet ćete da nećete pogrešiti. Veoma je dobra i kvalitetna. Ja sam odužila video, ali nema veze. Probat ću da ga skratim što više mogu. U komentarima mi ostavite šta ste vi probali od koreanske kozmetike, a da ja to ne znam ili me upoznajte sa nekim proizvodom. A mi se gledamo uskoro i lajkujte ukoliko vam se dopao, ljubim vas puno. Ćao!